Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani predsjedniče Dodik, uvažena predsjednice Cvijanović, predsjedniče Narodne skupštine, ministri, članovi vlade Srbije, vlade Srbije i Srpske, dragi zdravstveni radnici, narode Republike Srpske i Srbije, posebno sam ponosan što sam danas ovde u Banja Luci. I kada smo dolazili, pitala me Željka, pošto sam sa Miletom bio u kolima, jesi li video baku koja je izašla ispred zbog korone, valjda ljudi ne mogu ni da sačekaju, ali izašla ispred kuće sa zastavom, maše i pokazuje koliko voli ne samo Srpsku i ne samo Srbiju, već koliko voli naše zajedništvo, jedinstvo i koliko to znači našem narodu. I zato za nas ovo nije pitanje poklona, pitanje pomoći i podrške. To je naša obaveza, to je deo naše odgovornosti, to je deo našeg ozbiljnog pristupa, jer Srbija mora da brine o Srpskoj. Srbija mora da pokazuje odgovornost prema Srpskoj. Srbija uvek mora da bude dostupna i uvek mora da bude na raspolaganju u Srpskoj. I to ljudi u Srpskoj, uveren sam, znaju i dobro je da znaju. Ja ću sada da vam kažem i da vas podsjetim na ono što smo radili poslednji put kada sam ovde bio u poseti. Mi danas uplaćujemo 540.000 evra za škole, domove zdravlja u Mrkonjić gradu, Šipovu, ono što smo dogovorili. Dakle, danas je taj novac legao na račun vlade Republike Srpske. Rekli su nam ljudi, nemojte zbog korone ranije, to je bio razlog, imali smo mi taj novac pripremljen i ranije. Danas leže novac i za Petrovački duhovni centar i zajednički ćemo da radimo, na što sam posebno ponosan, sa Republikom Srpskom na pravljenju, mi ćemo da preuzmemo 90% troškova na pravljenju, ali zajedno radimo, spomenika i spomen doma na Petrovačkoj cesti, tamo gde su izbegli Srbi iz Krajine najstrašnije stradali, tamo gde su ubijana dečica naših ljudi koji su bili krivi samo zato što su Srbi i koji su hteli da se sklone u Srpsku ili u Srbiju, da spasu svoje mlade živote i svoje čiste duše. I to ćemo zajednički da uradimo. A zamislite, 25 godina to nismo mogli da napravimo. 25 godina ni na našu decu nismo mogli da mislimo i običan spomenik da napravimo. Sada možemo. Ne samo zato što imamo više novca, a uprko svoj krizi, teškoj krizi i nelakoj situaciji, videli ste i po novim merama koje Republika Srbija preduzima i novoj vrsti podrške koju pruža preduzećima u Srbiji, mi danas imamo više novca, zahvaljujući teškim reformama koje smo preduzimali u prethodnom periodu. I upravo zato danas možemo da ispravljamo brojne nepravde koje smo činili prema svom narodu, ćuteći, plašeći se da istinu izgovorimo, plašeći se i da preuzimamo odgovornost i uvek brinući da se nekome ne zamerimo. Uvek smo više želeli da nas neko u okruženju pohvali, da napiše neku lepu reč i plašili se da nas zbog nečega ne kritikuju. Ja danas moram s ponosom da kažem da me mnogo više zanima šta je to što mi suštinski radimo, a ne šta će ko da kaže i šta će ko nama da napiše. Na kraju, ako mi o sebi ne budemo brinuli, ako ne budemo brinuli o nasleđu srpskog roda i srpskog naroda, a čemu onda da se nadamo u budućnosti? A šta onda da radimo sa svojim narodom? A šta onda da očekujemo? I ko to peva i piše na lepšem i čistijem srpskom jeziku od Šantića, Dučića, Kočića, Ćopića, Andrića ili Meše Selimovića? I ni jedan od ovih znamenitih ljudi, vitezova naše kulture, nije rođen u Srbiji. A jesu li zbog toga manje Srbi? Narodni tribun Petar Kočić piše: otadžbina je veza koja nas spaja sa ljudima našeg roda i jezika, bilo da pripadaju prošlosti ili budućnosti, bilo da žive u sadašnjosti.
ma gde da žive, dakle svi Srbi sveta moraju da znaju da im je jedna te ista matica naša Srbija, ali moraju da znaju i šta za sve nas znači Republika Srpska, ali i da ta Srbija garantuje svojim potpisom provođenje Dejtonskog sporazuma, a taj potpis garantuje Republiku Srpsku. I upravo zbog te neizmerne ljubavi koja postoji između Srbina iz Banja Luke i Srbina iz Beograda, između Srbina iz Ljubinja i Srbina iz Pirota, između Srbina iz Novog Rada i Srbina iz Sombora, mi imamo obavezu da uvek pomognemo, da pomognemo kako i koliko možemo. Mi smo noćas poslali i 10.000 testova za Republiku Srpsku. Ako vam je potrebno još testova, poslaćemo više. Šta god vam je potrebno, tražite, koliko god možemo, pomoći ćemo. Koliko god možemo, pomoći ćemo i nećemo toga da se stidimo i nećemo nikome da se pravdamo. Više puta su i mene kao predsednika Srbije napadali zbog podrške i pomoći Republici Srpskoj. Govorili pa to ne piše u budžetu. A kako vi možete da znate šta će da se dogodi u septembru ili oktobru i koja će kriza da bude i kako i na koji način u tom trenutku da ne pomognete slučajno Republici Srpskoj? Ja sam ponosan na to. Ponosan na to što smo uvek tražili način ne da izbegnemo obaveze i odgovornost, već da uradimo ono što možemo za naš narod. I ne samo za ljude u Republici Srpskoj, već i za 4 opštine van Republike Srpske, Drvar, Grahovo, Glamoč i Petrovac. I mnogo smo pomagali i pomagat ćemo još. Zato što je taj deo našeg naroda je deo jedinstvenog tkiva srpskog bića i na to ne smemo nikada da zaboravimo. I ništa ne tražimo više od onoga što svi drugi imaju i nikoga ne ugrožavamo i ničim ne ugrožavamo Bosnu i Hercegovinu. Podržavamo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali nam niko ne može oduzeti pravo da podržavamo Republiku Srpsku, da podržavamo njen opstanak i da pomažemo i pružamo podršku našem narodu u Republici Srpskoj. Ja sam doneo sve podatke koliko smo novca dali, koliko projekata uložili u Republiku Srpsku. U protekle 3 godine smo doznačili 59,2 miliona evra, to je 120 miliona maraka. Finansiramo projekte u 48 jedinica lokalne samouprave u Republici Srpskoj i u gotovo svim jedinicama lokalne samouprave u Federaciji BiH sa većinskim srpskim stanovništvom i distriktu Brčko. Takođe, moram da kažem da smo mi u Srbiji srećni i ponosni na svaki uspeh Republike Srpske. Kada izgradite novi klinički centar, onoliko koliko su srećni ljudi u Banja Luci, verujte mi da su isto toliko srećni ljudi u Beogradu. Sve što napravite, sve što uradite, svaki put, svaki deo autoputa, mi smo jednako srećni koliko i vi. Malo pre su predsednica Cvijanović i predsednik Dodik govorili o autoputu. Srbija je prihvatila na sebe obavezu da most preko Save izgradi u potpunosti. Da to ne gradimo pola-pola, već da to Srbija izgradi u celini. Ostalo nam je 17,1 km do Bjeljine. Po procenama naših stručnjaka to je oko 145 miliona evra. Ukupno do Vukosavlja oko 560 miliona. Mi smo spremni da u najvećem delu pomognemo i preuzmemo obavezu na sebe za izgradnju autoputa do Bjeljine. Da pomognemo time dodatno Republici Srpskoj i da drugi grad po veličini u Srpskoj spojimo sa Beogradom i Novim Sadom. I to je ogroman novac. To ljudi treba da znaju. Ogroman, ogroman novac. Ali toliko će više para ostati u Republici Srpskoj. A što se Srbije tiče, ako budemo dovoljno umešni i uspešni kao što smo bili u prethodnih nekoliko godina, ja ću to ovde i pred vama, a znam da se vi u Srpskoj tome najviše radujete. Videli ste da je Srbija bila najuspešnija u prvom kvartalu u celoj Evropi. Ja verujem da će do kraja godine Srbija biti zemlja uprkos koroni sa najmanjim padom od svih evropskih zemalja. I znam da se tome raduju ljudi u Srpskoj isto onoliko koliko se raduje i svaki građanin Srbije. Naš posao je da radimo poštujući sve druge, radeći sa njima i živeći sa njima.
Naš cilj i naša obaveza je da uvek radimo na istom cilju, a to je narodno jedinstvo. Onako kako naše boje brane danas i Majdov i Kukolj, onako kako navijate za Srbiju i onako kako nama ne smeta kada i Gokeja i Borac pobede i Zvezdu i Partizan, voleli bismo i da je Leotar malo jači, ali hvala Republici Srpskoj na svim našim zlatnim odbojkašicama, jer bez njih Srbija ne bi bila najbolja u svetu. Bez njih Srbija ne bi bila ono što inače jeste. Hvala vam i na iskrenom i toplom dočeku. Hvala vam na tome što se ovde u Banja Luci posebno osjećam, ne kao Aleksandar Vučić, već kao neko ko predstavlja Srbiju. Zemlju koja vas najviše voli, zemlju koja vas najviše podržava i zemlju koja će to uvek da čini. Za kraj, da se vratimo velikom Kočiću koji kaže: budi radan i vrijedan član otadžbine. Jednom riječu, budi ono što treba da budeš, častan čovjek. Poslušat ćemo ga. Časno, čvrsto i sigurno idemo putem još veće saradnje i još većeg jedinstva. Hvala vam na divnom dočeku. Živela Srpska, živela Srbija.